Jedan od sindikata policije pokrene inicijativu da se neko književno delo izbaci iz lektire. To izazove debate na društvenim mrežama. Onda na tu inicijativu potvrdno odgovore dve gimnazije koje su već cenzurisale to delo, iako je obavezna literatura i čitava stvar postane državni problem. S pravom, jer su se otvorila mnoga pitanja na koja ćemo pokušati da damo odgovore u nastavku razgovora u studiju. Da li je sindikat policije relevantan u ovom slučaju? Ko može da cenzuriše književnost? U kakvom društvu živimo ako su ovakve bizarne pojave naša realnost? O svemu ovome ovoga jutra razgovaramo sa profesorom Filološkog fakulteta Aleksandrom Jerkovim i Nenadom Ljubišićem, predsednikom Strukovnog udruženja policije, dr. Archibald Rice. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Profesor, prvo vas da pitam, kada ste čuli ovu informaciju, odmah ste reagovali na svojim društvenim mrežama. Šta ste prvo pomislili? Šta, nisam ja reagovao na društvenim mrežama. Ja nisam neki veliki ljubitelj društvenih mreža. To je izvor najvećih budalaština koje se mogu zamisliti. Nego neka elementarna komunikacija sa jednim krugom ove ljudi. Prvo sam mislio da je šala. Mislio sam da je neka vrsta šala, ali nisam se previše zbunio zato što je stranka Istina, evo nekim bude pomenuto ime što je jedino što oni žele, pokrenulo celu tu stvar, pisavši jedan potpuno idiotski dopis koji je u elementarnom smislu reči književno-kritički, književno-teorijski, estetički, društveno-istorijski, moralno-politički, nepismen i mogao se očekivati da će pre ili kasnije još neko tome da se priključi. Ja sa žaljenjem gledam na to da je ovaj sindikat, kakav god on bio, ja o njemu jedva da išta znam osim adrese, na to reagovao. To je sramota sve vrste. Da. Gospodine Ljubišiću, ja sam vas predstavila i vi ste predsednik Strukovnog udruženja policije, dr. Archibald Rice. Vaše udruženje, vaš sindikat nema nikakve veze sa ovim. Ko su onda ljudi koji stoje iza ovoga? Pre svega moram da vas ispravim, mi nismo sindikat, mi smo udruženje građana, nevladina organizacija. A ovde pričamo o sindikatu. Pre svega treba napomenuti to da se sindikat osniva kod poslodavca i da mu je jedan od ciljeva, primarnih ciljeva, borba za prava radnika. Što vidimo u konkretnom slučaju da ovaj sindikat izlazi iz tog okvira i da počinje da se bavi nekim opštim temama za koje uopšte nije ni osnovan, niti je relevantan da priča o istini. Ko su oni? Ko su ti ljudi koji su se okupili? Koliko ih broje? Koje je udruženje? I otkud da jedan policijski sindikat revidira školsku lektiru? Tako je. Sindikat ne bi trebao time da se bavi, kao što sam rekao, trebao bi da se bavi borbom za prava radnika, a ne ovim temama zbog kojih smo i jutros, to jest zbog kojih smo i ovde. Ono što se tiče samog sindikata jeste da ukoliko i odete na profil, na njihov profil na Facebooku, vidjet ćete da su puni nekih teorija zavere i ja koliko podataka imam od kolega, oni čak i u svom rukovodstvu nemaju određeni broj policijskih službenika, već su to građani koji nisu radnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Profesor, svi smo se onda prisetili školske lektire. Reč je o romanu koji je objavljen 1978. godine, Dorote. Inače, gimnazijalci u prvom razredu srednje škole treba da čitaju ovu lektiru. Zbog čega je značajno ovo delo? To je jedna od knjiga koja je u jednom velikom konkursu na kome je iz veoma velikog broja rukopisa odebrano nekoliko knjiga koje su ostale u istoriji srpske književnosti. To je roman tada u tom trenutku potpuno nepoznatog pisca, čoveka, agrotehničara, inženjera, stručnjaka za maline. Niko nije znao uopšte ko je. Ja sam bio klinac u gimnaziji i to mi je prvi tekst o Doroteju, jedan od prvih. Možda čak i prvi o samom Doroteju napisan i docenio. Tako da sam živao sa tom knjigom neko vreme. I ona je polako, korak po korak, premda je sam pisac umeo da piše neke knjige koje nisu imale nekog odjeka, ali ove koje pripadaju jednoj vrsti njegovog srednjevekovnog istorijskog ciklusa, koje su o Despotu, o Doroteju, o Milošu Obiliću, o našim vitezovima, one su ostavile pečat i trag i Dorote je tako korak po korak od te prve nagrade koje je dobio do toga što je bio najčitanija knjiga, stigao do tačke da je nekoliko mojih mlađih kolega u jednoj od rekonstrukcija lektire smatralo vrlo opravdano, ja im na tome zahvaljujem, da je to knjiga koja treba da se nađe u dečijim rukama. Dečijim. To su odrasla deca. Ali znate šta, samo dodam još jednu rečenicu, znate šta, malo koja knjiga u istoriji srpske književnosti je toliko nežna, topla, ljudska, u svakom pogledu ispravna i gotovo je neverovatno kao neki najgori slučaj Marfijevog zakona da se za nju neko uhvati da o njoj raspravlja kad u drugim knjigama ima mnogo neuralgičnih scena, a i te knjige su gremek dela i apsolutno su nesporne.
Pa kad ste čuli da se pomenuti sindikat bavi neprikladnim sadržajem, šta može i da li može nešto... Šta, mi smo potreseni time. Znači, ja mogu sad da budem cinik i da kažem divno, vidite, eto, neki policajci su čitali knjigu. I da ih zamolim da dođu, pa nisam ironično prema svima. To je dakle jedna klasa građana koji su nam neophodni da bi država u pozitivnom smislu reči funkcionisa. Ali nećete sad baš imati prvu asocijaciju kad vidite pozornika da on u zadnjem džepu drži knjigu, što bi bilo lepo i što bih ja veoma podržao. Ali pomislio sam da šta, napravimo jedan seminar za ove ljude, da im nešto objasnimo, da ih malo naučimo, da im damo neku lektiru, možda oni imaju nešto pozitivno. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje je super, evo sad svi znaju za Doroteje. Pre toga pola ljudi nisu znali. Odlično. Ali ja nisam cinik. Zato što ovakve stvari mogu da budu znak društvenih poremećaja najgore vrste. I mogu da budu znak, dakle, daljih koraka u eroziji društva na koje se mora reagovati. Da, ja sam i napomenula, dve gimnazije su već cenzurisane. Ja ću, verite mi, reći doći u kontakt sa tim profesorkama srpskog jezika i književnosti. Živo me zanima da li su polagali ispit kod mene i tu ću moći da im predstavim u indeksu, zato što neznanje, nepažnja i nekorektnost nisu dopustivi u filologiji. Znači, ne može se tako postupati. Napokon, ne može se biti ni nevaspitan do te mere da mislite da sve sami znate. Znači, mi se svi usaglašavamo, mi razgovaramo, dakle, struka donosi mišljenje u celini, rade komisije, dopunjujemo jedni druge. I sad se vi probudite negde u nekom mestu i dune vam, dozvolite da taj izraz upotrebim jer je sad nas popularan, da vi nešto hoćete da promenite. Pa znaš što to liče? Da. Gospodine Ljubišiću, koliko je sve ovo, koliko ovo šteti praktično policiji, koliko je ovde sada bačena ljaga na čitavu jednu profesiju zbog mešanja samo pojedinih ljudi u nešto što nije sfera njihovog delovanja i ne bi smela da bude? Ja se slažem sa vašim sagovornikom u potpunosti. Postoje nadležne institucije, postoje, ja mislim, Zavod za unapređivanje obrazovanja, koji je relevantan da donosi odluke. Svakako to nije sindikat policije i svakako to nisu pojedinci u policiji. Ja opet kažem, ovo ne treba da baci ljagu na celokupne pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, jer je ovo samostalan, izolovan slučaj pojedinca. Da, ali primetili smo, evo malo pre profesor rekao šta misli o društvenim mrežama, to zaista često zna da bude poligon za onako najniže uvrede i to se zaista čini se i desilo u jednom trenutku. Ta salva nekih negativnih komentara na račun i policije i profesije kada se donela ova odluka. Jeste, znate kako, ne treba ovaj gest pojedinaca i pojedine neke organizacije dovoditi u vezu sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova i sama policija sprovode zakon i njihova ovlašćenja su regulisana zakonom o policiji. Svakako nisu tada se mešaju u obrazovni sistem Republike Srbije. Tako da su ovo, opet kažem, izolovani postupci pojedinaca i pojedinih organizacija koje ne treba porediti zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Da, spomenuli smo dve gimnazije, reč je o gimnaziji u Ćupri i Dimitrovgradu. One su navodno primenile preporuke ovog sindikata. Profesor, vi kažete ovo može da bude signal za mnogo dublje probleme. Je li ovo može da bude put ka cenzuri? Ka čemu sve ovo može da vodi? Ne bih otišao baš predaleko, još uvijek mi ne znamo da li iza toga. Inače, oblici cenzure postoje u svim društvima, postoje u našem. Neki od tih oblika cenzure su nezaobilazni, neki su apsolutno bespotrebni, drugi su kontraproduktivni. Znači, ne može se kontrolisati polje kulture, polje javne komunikacije, zato što to dovodi do izobličenja društva. U nekim stvarima vi možete uticati na to kako misliti ili u nekim neurologičnim istorijskim trenucijama možete malo vršiti neku vrstu pritiska na javnost. Ali kada je reč o književnosti, to još niko nikad u istoriji čovečanstva nije zaustavio. Ne zna se šta nisu probali od rimskih imperatora do siledžija na vlasti i to nikad niko nije zaustavio. Hoćete da kažete da je uzaludno? Ženost će naći kapilarno gde će da prođe. Kao u Fahrenheitu, mi ćemo je čitati krišom, mi ćemo učiti na pamet stranice. Ako za 5000 godina niko nije uspeo da na taj način cenzuriše književnost, a nije uspeo ni Avgust sa Ovidijem, ja onda garantujem svim vlasnicima našeg sveta da neće uspeti ni oni. Nego se o tome mora razgovarati i mora se vidjeti koji je smisao i svrha toga. Ja bih voleo da ovo bude neka vrsta malog povoda da sa koleginicama i kolegama, još više sa đacima i studentima, a onda i sa svima u ovom društvu i posebno sa ljudima u državnoj upravi koji imaju izuzetno važnu ulogu u našem oblikovanju svakodnevice. Da razgovaramo o tome koje su vrednosti u ovom društvu
i koje je mesto književnosti i kulture u tom društvu. Kako treba čitati, zašto treba čitati, zašto nije dovoljno da čitate budalaštine po ceo dan i gledate sličice gde se keze neki vaši drugovi, nego da razvijate maštu, imaginaciju, da razvijate osjećajnost. Kako smo došli do toga u eri gde je sve dostupno i gde neprekladan sadržaj dolazi? Pa nije sve dostupno, to tako izgleda da je sve dostupno. Pa dobro, ali na televizijama sa nacionalnom frekvencijom čini se da... To izgleda da je sve dostupno, ali dakle, čitav niz veoma važnih podataka u savremenom svetu nije uopšte dostupan, tako da ljudi imaju samo jednu vrstu utiska da o svetu znaju sve, a to nije tačno. Ali oni koji čitaju književnost, izvinite, samo dozvolite završne rečenice, ja razumem da dijalog treba bude dinamičan, ali ja sam stari profesor i kad ste mi jutro pozvali ovde da udavim vaše neprobuđene gledoce, moram da završim. Znači, poenta književnosti jeste u tome što ono što nećete nikada naučiti na drugim mestima ili od čega treba da provedete decenije da biste imali priliku da se s tim suočite, celinu vaše ljudskosti i ličnosti, celinu sveta u kome živite, to je ono što ćete sresti u književnosti. Vi kad pročitate Doroteja, stvarno, nekad prelistate stranice ili zamaskirate lektiru na času, nego kad ga stvarno pročitate, osjetit ćete se kao drugačije ljudsko biće. To je književnost. To drugačije osjećanje, to je taj estetski učinak, ali to drugačije osjećanje donosi jednu dubinu koju nećete pronaći na društvenim mrežama. Možda ako baš se dopisujete sa Einsteinom. Ali inače nećete pronaći. Prema tome, čitajte romane ne zbog toga što tako treba krčiti i krčmiti svoje vreme, nego zbog toga što tako oblikujete sebe. To je važno za vas. To nije važno za nas, koji smo profesori, koji smo nastavnici. Nego to je važno za vas. I zato to treba podržavati. I ovo društvo, nažalost, vrlo malo čini da opšta konjunktura bude takva da ljudi shvate čemu služi obrazovanje, da pismenost nije zna kad razlikujete tačku i zarez, nego da je pismenost kada ste stvarno mentalno, duhovno, civilizacijski opismenjeni za taj život. Dorote je apsolutno divan primer kako se u prvoj godini gimnazije, to su kolege metodičari odredili, može u tom smislu napredovati. Izvinite što je ovo bila jedna mala tirada. Problema, profesor, samo izvolite. Da, spomenuli ste kako nikom nije pošlo za rukom disciplinovanje književnosti, pa je uzaludna rabota, očigledno. Od Dovidijevih metamorfoza, zbog toga što je iziritirao Avgusta i cele familije Julijevaca, ostala su 4 primerka, pa su ipak stigle do nas i danas su jedno od 3 ili 4 najznačajnije dela antike. Da, kako se određuje šta je nešto što je prikladno za jednog 15-godišnjaka, 16-godišnjaka, malo pre govorite, to su deca ili su to ipak mladi? Mladi ljudi. To su mladi ljudi. To je vrlo delikatno pitanje i mi moramo voditi račun i o drugim aspektima književnosti. Dakle, postoji neka vrsta, ako kažemo, elementarnog morala, obrazovnog profila. Znači, imate vrhunska dela književnosti koja nisu za određeni uzrast ili nisu za određeni trenutak društveni. I mi to uzimamo u obzir. Ja sam sedao u tim komisijama nekoliko puta, nekoliko godina i vrlo komplikovane je strukture tih komisija u kojima se nalaze psiholozi, pedagozi, metodičari, profesori književnosti, ljudi sa velikim iskustvom, razmatraju koje delo je u tom svetlu pogodno i prikladno. Ne pogodimo mi uvek, ali nas zato praksa koriguje. Posle nekog vremena vi vidite neku knjigu. Ali ima i knjiga u kojima nema rasprave. Klasici svetske i srpske književnosti, o njima ne možemo da raspravljamo, jer to nije stvar ni moje odluke, ni neke male komisije. To je nešto što je istorija književnosti ustanovila i vi, Njegoša, Andrića, Asteriju, Lazu Kostića, Crnjanskog, Vaska Popu, Milivoja Pavlovića. Mislim, to prosto morate da imate. Nema druge. I morate da imate Pekića, Pavića, Kiša, evo sada Gorana Petrovića, kome je danas komemoracija. Pa šta hoćete da imate od ove kulture i zbog čega mislite da mi treba da budemo na planeti Zemlji? Nije baš da smo nas nekoliko miliona učinili da planeta Zemlja blista. Ali imamo svoje mesto, imamo svoju istoriju, svoj život, svoje običaje, svoje načine, percepcije i imamo svoj jezik i u tom jeziku remek dela svetske književnosti koje su napisane. Pa to ne znati. Pa onda nemojte da budete ovde, idite u Tunguziju, živite, mislim, u Papuani, radite nešto drugo. A ako ovde hoćete da živite, onda živite sa celinom našeg samosaznanja, pa ga možete i kritikovati i odbacivati. Ali ga prvo morate upoznati. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Hvala vam na ovoj poslednjoj informaciji da dodamo od 18 sati u Srpskom književnom društvu u Francuskoj 7 komemoracija akademiku Goranu Petroviću. Sećanje. Hvala vam na pozivu. Na ovom gostovanju.